baş mi drago? Drugi zadatak. Slobodno. Ne mogu sad razmišljam, neću da primim taj zadatak, kraj priče. Pa da budem kažnjen koliko god, neću primim taj zadatak, kraj. Sloba se ovde večito kanali, nešto meni stalno se neki problemi pravi, neke začkoljice. Kad sam ja dobio neki zadatak da meni napopre raspoloženje, malo nikad, znači, samo nešto što možda u kanali, tako da hvala na pozivu. Ako će tako da bude stalno, nemojte više nikad ni zvati kod drvete i drvete. Slovo, nakon završetka tajnog zadatka, svi će znati da je to bio tajni zadatak. Ne zanima. Da li želiš da odplešiš sa Sanjom jedan ples? Može, sa Sanjom, da. I kada ćete saznati da je to bio tajni zadatak? Onog trenutka kada budeš bio nagrađen, moći ćeš da kažeš da je to bio tajni zadatak. Da. Neću prihvatiti nijedan zadatak, znači neću.